Ćao ljudi, danas ćemo igrati Counter na serveru i naravno opet je onaj isti naš kod server gameplay. Biće link u deskripciji njegovog kanala. Ovo je druga epizoda. Čekaj, gdje sam ja? Odlutila sam. Pa ne znam ni ja da sam. I šta mi je danas? Čuo sam da neko hodi. Jeste, to je neko ušao u sob, da. Ne bre, to ja hodam pa mislim da je neko drugi. Ne, ali gdje ste vas dvoje? Ja vas tražim već 100 godina. A ja sam kod onih vozova. A gdje si ti? Sad, ja sam kod mene u bazu, sad dolazite tiho. Čekaj, ajde da se ne ubijam. U stvari, ajde ubijam se. A sad se ubijamo, a? Pa kad će već ubio, brate, nisam... Pa ja ga već rokiti, ajde da se ne ubijamo. Ja sam kupio M-ku za 30 metrova. Aj sad da se narokam. A šta da radimo? Pa igramo se nečeg. Aj se koljemo. Snimaš ti? A? Snimaš? Snimam. E pa onda. Šta? Ajde se koljemo. Igra je jako dobar u kolje. Ja igram s njim pre neki dan. Aj idi, dođi kod vozova. Ajde. Samo zavisi do kojeg vozova. Dođi do neki tamo ustaških vozova. I pameti se na jedan voz. Ali bez rokanja. Pa bez rokanja. Ja imam kaloš i ovaj digalo. Imam bombu. Sada ne dođi kod vozova, tamo da se postavlja bombe. Evo ja sam tamo da se postavlja. Ali gdje imaš dva? Da, ja te ne vidim. Moram da idem kod drugih. Čekaj, sad ću bacim eksplozivnu pa ako čuješ neku eksplozivnu onda reci. Si čuo? Ne. Evo onda dođi do drugih vozova. Evo me. Gde? Bez roka. Gde si ti? Gde si ti, brate? Crci ko mrak pa ne mogu te vidim. Si ti kod onih vozova drugih gde sam bacio? Ne, kod vas sam. A gde si? A tu si? Aha, evo. Ado, ispod tebe. Idite. Zelen si. Tak sam ti, a sad te roknem kje. A ti si crn ne možeš se vidiš u mraku, brate. Crna. Šta sad da radimo, majke tu? Ajde se koljimo. Brate. Ja imam 78 healthy pa se koljemo. I ja imam 90. Ovaj koliko ima, sigurno ima 100. Ja te vas dva na mene, malo sutra. A gledaj ga sa levi. Kako te dominira. Oj, brate, ja kažem ovaj zna da dominira. Aj sad rokam. Ajde. Bravo. Koliko taj već traje ovaj snimak? Nemam pojma. Oko 3 minuta. Tek. Da. Koliko će da traje? 7. Valjda svaki video traje tebi 7 minuta. Pa? Ne, ja sam Minecraft ću snimati oko 15. Ili 10.
sad dere? Gde si? Kod vozova. Kojih? Kod onih tamo. Gde smo se sreli? Ne, drugo. Pa tamo gde smo se sreli, tamo idi. Tamo gde je moja baza. Ne, ja sam kod drugih vozova. Pa dođi kod tih. Ne, dođi ti kod ovih drugih. Neću. Neću ja. Ovako ako istekne vreme, ja ću pobediti. Baš bi rekao. Not I here. Ja sam kod vozova. Kod kojih? Tu da sam te ubio. Ne, kod drugih. Čekaj, sad ću otići. Gde si, brate? Si tamo kod vozova onih, drugih. Evo ja sam kod tih vozova drugih. Gdje smo se našli. Ne tamo gdje sam te ubio, nego. Nisi tamo. Ja sam tamo, da tu uvrtjela. Popio sam se na vozu. Ah, lag. Lagovi, je! Volim lagove, ali kad ih neko drugi ima, ne ja. Pa daj se Hvala za kalas, nisi trebao da mi daš. pata, ajde pali. A! Dakle, gdje je ovaj drugi? Tu je. Ubio me! Čekaj, neko me zove. Prekinuo sam ga. Ja sada ću, ja ću Ja sam siromah. Koliko ti imaš para? Kupio sam kalaš i jemku i sve bombe i ostalo mi 10.300. Jedno pitanje, kako možeš da kupiš i kalaš jemku? Rekao sam kupio sam kalaš. I digl. Jemku si rekao. Evo kad se završi pogledaj pa ćeš da vidiš. Ajde sad ću. I ćao ljudi. Hvala što gledali ovaj video, vidimo se vrlo skoro. Ćao.